Yok. Niye sıkılıyorsun? Dobar dan i dobrodošli u novi video. Danas obrišem kameru. Restoran Čad i tako nešto. Da vidimo šta se dešava. Da vidimo šta Slovenci jedu. Ej, mislim da sam izabrao dobar restoran. Sam onda skontam gdje se ulazi. Gostiona Čad. Ovamo je vjerovatno za gospodu. Da. A gostilna je za mene. Aha, i ovo šta je Nemaca, pravimo Slovenaca. Če moću ovdje da se sedne, da se jede. Sam sam. Tu, a ovo ne, ne može. Okej. Za litar kisele ako može. Ja. I ako može jedna domaća kafa. I meni, da, da. Razumemo se, to je najbitnije. Ja sam mislio kako ću, šta ću, ej. A ljudi ima jedno 800 grama. Znači neka proslava i sve. Program je Slovenki na sve strane. Super. U, čaša, ej. A sam izabrao gostionu, a? Stat internet, brale moje, sve može se naći. Kontam da sam glupo na maks. Još dogoden kadar, bit će dobro. Znaš, ja sam... Vi, pa vidim. Momčina, nemoj mi daješ neku salate u pičku mater. Nemoj da bi manjka. A jebe. Odakle si ti, brate? A, odakle si ti? Ja sam iz Srbije. Ja sam ti iz Banja Luke. Nemoj se baviti. Evo vidi ovo veš. Odakle? Ko je mjesto? Sremac. A Sremac? Sremac. A odakle je Sremac? A, Indijana radi. A, oni su svi u Gregorevcima. Nemoj se baviti. Jeste. To je tamo, blizu Fruške gore. Pod Fruško goro Gregorevcima. Svi su ponali zileri. Nemoj se baviti. Ja. Pa tu prolazim često s Kerovi. Pa, da, je lovec. Ne, imam Stafford. Aha. Veš, od svega imaš špeka, malo jetrce, malo čevana. Može. Može i jednu salatu. Jednu šomsku papriku. Nemoj. Krastav ti sa belim lukom. Sa belim lukom? Da. Da prelijemo onom trbaškom umakom. Tako je. Tako. Dobro. Uf. Naš čovjek je... A, sam ga ubo, evo. Imam sreće, više nek pamet. Like, share, subscribe. Prokomentariši. Vidiš da dolazim svuda. I da... Tražim gostione. Inače sam i dalje na dijeti, ne brinite se ništa, jedem samo jedan put dnevno i to jedem u fulu. Tako da radi se, montira se, putuje se, podrži me. Znači ono, znam da me gledate, znam sve, znači besplatno je, samo nemate naviku da stisnete crveno dugme, subscribe ili prijavi se, ne plaćaš. A ako ti neko traži nešto da platiš, to onda nije to. Znači subscribe je besplatno, s time me zapratiš, dobiješ obaveštenje kad mi izađe video, izlazim ti u preporuke i to je to. Nema ti bude teško, volko se cimam i sve, vidiš da se trudimo i radimo, ajde podržim sa tim subscribe. Hvala. Znači, ne prosim, nego vas molim. Ko ljude, subscribe. E, aj sad već kad se razumemo, ako nema nikog, je li problem da sednem tamo zbog snimka, će biti bolje? Ajde. Ne, da, neću ja dugo, ja samo gledam ide. Zanimljiv si vid Srema. E, dobro je. Autohtoni Srema. Da, pravi. A nisi kolonist. Pravi, ne. Od kad si ti ovdje? Nije 7 godina. Ujeo, svaka čast. No, naručio sam mešano meso po preporuci. Kaže, ima svega, ima ćevapa, ima ovoga i ovoga. Kaže da je dobro. I čim su tu naši ljudi, znači nema daleko. Ovo je kao da sam otišao u našu. Kažem naši, mislim sve naši. Tako da eto, tu smo u Sloveniji, u Ljubljani, pronašao sam restoran. Kako sam ga pronašao, ni sam ne znam. Ali po slikama i po cenama i po komentarima sam vidio da je vrhunsko i sve. I došao sam da vidim, svidjelo mi se ambijent, svidjelo se sve. Naš čovjek radi, veoma nasmejan, veoma uljudan. Ne znam šta bih rekao, i meni je drago, vidim da i njemu.
Evo i klope. Ao, majstore, svaka čast. Uživajte. Hvala puno. Pjeđa. U, pljeskavica je. Za prvi pa ima jebiga. Čumura. Osjeti se na kilometar. Brutalno. Taman dok unutra dostane sočno, a sprženo sa spoljne strane dostanu sokovi unutra. Ima malo i luka u njoj. Ali sočno, dobro. Džigerica. Nisam ljubitelj džigerice, ali ću je probati na kraju da mi ne ubije ukus ovog ostalog. Slanina. Bolje da sam uzeo paradajz sa sirom. Belo meso izgleda. Batak. Ovo je batak. Batak je mariniran. Sigurno stoji u pacu. I malo, malo, samo na tihoj vatri zapečen na roštilju. Dostane ovako sočno. Bravo. Ovo je bela mešanica. Isto se vidi od roštilja. Tragovi. Nisu oni ko u meku nacrtani. Previše mi je suva kao belo meso. A, ona mi je suva i žvakava. Ona mi se ne sviđa. Sramota mi da pljunem. Da se ne ugušim. Suvo. Dobro, ajmo nazad na pljeskavicu. Sorry, kobaju nisam probao. Kobaja dobra, ali pljeskavica je najbolja. Tomato ketchup. Da je majonez pa da ih stavim na pljeskavicu ovako. Samo na pomfri. Bomba. Bomba. Što se mene tiče... A ovo da probam. Ja ovo ne volim. Ja. Jok. Pljeskavica. Boga mi, lep ručak. Lep ručak.
pogotovo što sam gladan bio. Pljeskavica, odlična. Na prvom mjestu, na drugom mjestu Batak, na trećem mjestu Kobaja, Slanina i Bela Vešernica zajedno na četvrtom mjestu. Što se tiče samog restorana, što se tiče svega, starinski, lepo, ono vidi se da su ljudi dosta stariji i da su ozbiljni, ono, odela, kravate i sve, tipa od 35, 6, 40 pa do 60, 70 godina. I to je to. Ne znam šta bi vam rekao, mislim da je urađeno u nekome renoviranom etno stilu. Mada bi više rekao održavanom etno stilu, ali kako god, uglavnom autentično je. Sigurno i mnogo mi drago sam došao. Nadam se da ste i vi vidjeli delić atmosfere, nadam sam se uspio da prenesem. Da vidimo kakva je situacija sa računom i da se rastajemo. Kaj želite gospodine? Račun. Račun, molim te. A slatko, kavico, pa nisi mi šta ima slatko? Pa nisi mi ovo pojio. Ne mogu, pojio, vidi, na režimu sam. Kako, ba, koji režim, ništa nisi pojio. Na režimu sam, ej. Kakve palačinke dobre. Nemoj, jako mi to. Baklavu. Nemoj, jako je. Kufahiju. Jel imaš nenokle? Ibanca. Jel imaš nenokle? Kakva gibanica? Prekurska gibanca, slovenska. Šta je to? Višnjeva. Pa tako malo sir, jabuke. Ajde. Ajde, ajde da probam i to. Ajde, jedu. Ej, i odmah donesi račun, ako nije problem. Neki tradicionalni kolač i sve, pa da probam. Teško žabu vodu naterati. Maš mi je drago da te vidim. Evo, meni isto, šta sam skrivio? 33,90. Može ovako. Sve u redu. A nemoj prije. Ne. Pa previše, nemoj. Vidi, učinio si mi. Malo samo. Samo malo. A ja, toplo je, jebem ti sunce. A, u ženu, ali je dobar, ej. Ovdje moramo doći ponovo. Jabuka, višanja, pudinga, a nije puding, neki sir, tako. Ovo gore šećer i to ne. Ali, voće. Lagan, dobar. Najljepša klasika. Sočan, vruć. Topo. Dosta. Kad je najslađe, ja prestanem. Like, subscribe, komentar. Hvala ti. Svako dobro vam želim, budite dobri, budite pametni, budite lepi, budite veseli. Družite se, smijte se, uživajte u hrani. Ćao.